Ovoga puta na udaru olujnog nevremena bile su Ljiške mesne zajednice Štavica, Dići, Gornji Banjani, Poljanice, Ivanovci i Brančići. I ovoga puta izlili su se lokalni potoci i reke. Bujične poplave su ugrozile posede i poljoprivredna dobra, a aktivirala su se i klizišta. Bilo je strašno, sine, za nekih pola sata, tri potoka su reka išla, sve se popunilo. Išlo je i kroz Tarabu i kroz sve, svuda redom okolo kuće i na sve strane, dole ispod kuće kad je došlo do cigle, ja sam mislila sad će tu da zatvori, ne može više da odlazi voda koja će da uđe u kuću. Ušlo je u podrum i u kuću, da nisam to metlom sa komšinicom gurala i sklanjala mulj, to bi sigurno ušlo. E se posle kad je kiša stala, počelo je neko drveće da se vuče, da se taloži dole, i tad je još gore bilo, još više je zatvaralo onaj odlazak dole. Kad smo zazvali komšije da malo nam sklone to drveće i taj odlazak, posle je stalo i videla sam da neće posle u kuću, lakše mi je bilo, a drugo mi ništa nije bilo važno. To klizište je bilo prošle godine na drugoj strani drugim komšijama i njima je isto bilo kritično, nama je sad kritično zbog ovaca, zbog štale i zbog šupe. Odatle je se slila sva zemlja i još se jedan potok formirao od toga. Kako je to se išlo i kako je to napunjeno bilo, to je strašno. Samo je vuklo korenje i talog i kamenje i drva, ne znam, stvarno ne znam odakle i kako toliko. Bilo je to još do sad ovih godina i preprošle i koje, ali sigurno 3 puta manje i mnogo manje. U Štavici u zaseoku Nedići bujica je ugrozila domaćinstva i uništila lokalni put koji vodi do seoskog groblja. Ovo je išlo celom širinom, metar je ovde bilo vode. Pogledajte, ovde je zatvorilo, na ovde je propust cevi se od metra, bujična je potok, kilometar je ovaj potok gore odakle kreće voda, tako da je zatvorilo je sa ovim drvima iz šume, sa ovim peskom, šoderom i tako da, evo vidite da na cevi uopšte ne ide, nego ide potok, ovaj putem. Ja imam 51 godinu, ja ovo nisam do sad zapamtio da ovako može da se desi. To je za jedan sat vremena ovoliko da može da krene, da je to metar vode, dva ide putem, to je neverovatno. Evo, nama je preseklo i asfalt i mostove i sve živo, to je neverovatno. Ja radim na pumpi, nama je sve donelo, do sad smo prali, ništa ne možemo da uradimo od blata. Izlio je se potok koji ide od Kozelja, i sve je došlo na pumpu. Čak je sve prelilo i otišlo čoveku dole na kuću. Pavlu on Sekulić. Na teritoriji opštine Ljig ponovo je proglašena vanredna situacija i to na području 7 mesnih zajednica. Na sednici štaba za vanredne situacije ljiški preduzetnici koji raspolažu sa adekvatnom mehanizacijom predložili su da o svom trošku kao pomoć opštini Ljig saniraju novonastalu štetu koju je pričinilo nevreme.